potrebno je da na vjerovatno prvoj narednoj sjednici skupštine se donese odluka da se uvede javnom preduzeću nalaz, da napravimo neki plan, program upravljanja. Potrebno je ovdje još završiti tu signalizaciju, dakle sve ovo treba obeležiti. Signalizacija će se raditi u 4 boje, trajna za različite kategorije polaganja A, B, C. Tako da je još taj deo posla ostao. Posle toga mi i posle vaše ćemo u jednom trenutku vaše na tim danima koristiti za postavljanje nekih tezgi. I posle svih tih odluka mi preuzimamo upravljanje ovim prostorom. To znači da ćemo mi raditi kontrolu, starati se o higijeni, čistoći, radit će tu zimska služba, poledi za čišćenje snege i sve ono što ide. Ovaj prostor mora da bude uvek čist, spreman za obavljanje onih delatnosti koje to treba da se rade. Dakle, to će biti naša obaveza, normalno da će biti kontejner za smeće, to će se čistiti i radit će naša čistilica, tako da će ovo uvek biti lepo i uredno kao što je u centru grada, recimo, koje je to na periferiji. To je to. Evo, pomenuli smo za dan površinu, da kažem da ćemo ovaj mali prostor srediti, usaditi neku stavu, zasaditi cveće, travu i verovatno u jesen oko celog ovog poligona ćemo zasaditi drvored, da to malo uvepšamo, da nalazi se neka hladovina, u neko vreme kad ta stabla porastu.